Kuća, ajmo. Sada da probam da bacim kukuruz, ej! Kuća, kuća, evo i bari benzin s ulaza! Na njena, tamo vamo ti treba, kupane, brate, vamo moraš i... Pa doma dođe odavde! Ajde! Gdje tu, beži od vrata! Ajde, Boro! Gdje tu, pa vratima, bare! To. Pa pusti! Pa bare, kupane, kupane! Bre, šta vam je? Čekaj da bacim kukuruz, bre! Hoću da stanu iza vrata, jebote, moram da ću budem tu! Stranu, gure, ajde! Čekaj, sada idemo. Čekaj, ima kokoške još. Nema ništa. Ma ima, bre. Kokoške, da. Ajde, požuri s kokoškama ti. Iša. Treba je kod atle gotovo. Iša. Samo da izađu vamo na pistinu. Opet ovamo. Dve su ostale. Ma neće. Ma neće, prolaze, provlače se ovamo. Jedno da ih uvati. Nema šanse. Sada vredi ova jedna. Iža stavati. Iša! Ajde, bre. Nema šanse. Vidi, molim te. Ja bi njih pustio nek bleje. Ha? Ja bi njih pustio da bleje. Pa smrznut će se tu. Kako ćemo kokoške? Neće. Uzmite vile, bre. Gurajte ih vile. Ovim, bre. Kako se zove ovo, bre, god? Kokoške se prave lude. Tim, da. Ajde. Ma je! Iša!